popuši kurac. E, da vam pokažem čisto da trenam, da ne zabušam. Jeste spremni da vidite fizik? A? Šta je ovo? Ovo je kao neki ozbiljan trening, a? A? Kao neki ozbiljan trening, a? Da se ložite, naravno da je, ja tek sam krenuo trena, nemojte me prozivate. Ajmo, ajmo si, bradavica, maljave grudi i bradavica kao fizički pečat. Ajde, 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 da vidim koliko ste kreativni. Ajde, retardi, jedan stavim bez dorama da se usvrdim. A mi napišite vaše kreativne komentare. Ja mako ti će reći! Sad ko će sve da dobije ban? Ajmo sad da vidimo ko će sve da dobije ban. Ajde da vidimo ko se pravi pametan u četu. Ko će sve sada dobije ban? Kao farovi od juga, ban. Bravica ko ringa osmedreca, ban. Bolje da nisi mi pokazao, ban! Šta?